Učesnika konkursa Nema frke za unuke. Za 7 dana stiglo je više od 100 likovnih, literarnih i video radova. Proglašeni su i prvi pobednici. Deca su još jednom pokazala da za kreativnost, maštu, igru i snove ne postoje granice. Njihove radne sobe nikada ranije nisu toliko ličile na umetničke radionice i pozornice. Komponuju, pevaju, crtaju, pišu. Snalažljiva su u neobičnim okolnostima, neumorna u iskazivanju zahvalnosti, nežnosti i topline bakama i dekama. Baba sa dedom sedi u nekom parku na klupi. Dragi bako i deko, volim vas puno. Sigurno ćemo se uskoro videti, a do tada evo kako sam smislila da uvek mislim na vas dok čitam knjige. Napisat ću vam i po jedno pismo i nacrtati nešto. Ćao! Izazov je kućna škola, ne dira se rukom kvaka. Dok koroni ne odzvoni, ne kroma, ne čita baka. Radovi stižu iz svih krajeva Srbije, ali i dijaspore. Ono što je zanimljivo, a to je da se čitave porodice udružuju. Dakle, da deca rade sa roditeljima i sa tetkama čak preko društvenih mreža i interneta. Imamo i vaspitače, učitelje, nastavnike koji su okupili celo odeljenje, čak i literarne sekcije i svi oni zajedno zapravo prave ili pesmu ili priču ili opet neki likovni rad. Kada se za to steknu uslovi, u Galeriji Dečijeg kulturnog centra bit će priređena izložba i druženje dece, učesnika konkursa i njihovih baka i deka. Ovo je za sve naše bake i deke. Volimo vas mnogo.